je prvata razmena što se sluči i v naši od grad i ovo je vtori odel koji prvi odel se sluči u Delčevo. Naučihme mnogo novi raboti kako se spravimo s konfliktot i stekavme mnogo doživotni prijateljstva koji će ostanat i sve poveke i poveke i se nadajame deka pak i gi posetime. Tuka mnogo ni se dobađa, školata je super i se nadajame deka će naučime ušte poveke raboti kako se spravimo s konflikt, da rešimo mir i tako natamo. Градот е супер, храната е много добра и много ни се допаѓа.